Ko Popović, koji je stručan, a ja ću doći do njega, do Žarka Popovića. On bi sve to ispitao. Reći ću vam da sam u petak bila privatno drugom trećeg odeljenja za ubistva iz Beograda. Tražit ću od njega kontakt sa gospodinom Popovićem. Ovo ću sigurno da preduzmem, sve što je u mom saznanju bilo putem ovog tehničkog ispitivanja, znate o čemu je reč, da. I ovih kontakata. I ja očekujem da Danka krajem mjeseca, to sam rekla i pri našem susretu ili ne znam kojem već pisanju, krajem mjeseca biti sa roditeljima. Bila je u Bugarskoj, nije više u Bugarskoj. Negde su je dalje odveli, ja nisam pitala jer ne mogu ovo puno da istražujem, znate. Da. To meni malo smeta. Izvinite. Ali ćemo dalje istraživati kako će ona da se vrati. Nije slučajno uključeni predsjednik države. Predsjednik države ima mnogo obaveza, zaista. Dobro večer. Ima i Ustav. Ustav govori o ovlašćenjima i nadležnostima predsjednika države, je li tako? Da. Ni pod zadnjom stavkom nije nadležnost predsjednika da on govori da je djevojčica ubijena. Mislim da je i SUP poveden tom izjavom krenuo u potpuno suprotnom pravcu i da su žrtvovana ova dvojica nedužnih ljudi, uhapšeni, da bi se cela priča razvodnila. Razumete? Naravno. Samo da bi se priča razvodnila. I sigurna sam, s obzirom da znam da je da su u 42 grada Srbije predsjednici opština članovi te stranke, koju neću da pominjem, znamo ko je. Mislite li da neko može ili sme da se suprotstavi i da krene u nekom drugom pravcu da istražuje? Pod jedan, ima časnih policajaca, ovo ne govorim opreza radi, ali sam sigurna da u ovoj situaciji ništa nije policija uradila ni časno, ni čestito, ni odgovorno. Jer pod jedan ništa nisu preduzeli ni na osnovu one moje pismene izjave njima. Da, to znam. A znamo zašto. To je tačno. A vi ste to proverili. Hvala, Peđa, što ste potvrdili. Nisu preduzeli... Vidite ovako. Kako... Svojim obrazom i integritetom tvrdim da je gospođa Snežana bila u Borskoj policiji i da je njena izjava stigla i do tužilaštva. Ali ništa povodom toga nisu preduzeli. Odgovorno vam. Tako je. A zašto nisu preduzeli? Pa nisu, već su jednog ubili čoveka od Batina. I kako sada da krenu u trećem pravcu da traže otmičara? Ove su maltretirali ovu dvojicu. Čak to je po meni Bogu plakati, a to je da je lekar koji mora da položi Hipokratovu zakletvu, je li tako? I on je potpisao da je Dragijević umreo od srca. Sve dok nije institut za sudsko-medicinsko veštačenje u Beogradu utvrdio da je umro od srca, ali od bog prebijanja.
Pa zar je to nadležnost policije? To je strašno. I zato oni ništa preduzeli nisu. Bez obzira na moj kontakt. Da, izvolite. Gospođa Snežana, može dva pitanja da vam postavim? Da, izvolite. Vrednost tih kola, koliko otprilike? Kola. Da. Nije velika, to je Ford Focus Caravan. Neću tablice da vam kažem. Ne, To je nemojte. Ali ovdje je više ne, samo mi to recite. a ne znam, nisam to ispitivala, Dobro. nego zbog kola to je više sujeta, znate, gordost, svađa u Pa pitanju. čekajte, Pa onda i osveta. osveta da se uzme dete. Ja to ne vidim logiku uopšte. Da, a znate kako, ja sam ispitivala koja je bila namera otmičara i zašto je on pratio duže vreme. On je još sa jednim bio u kolima. On nije imao nameru da povredi devojčicu. On E ima sad, nameru... što se tiče toga, E gospođo sad, Snežana. evo gospođa Snežana još, izvini Peđo, samo još jedno pitanje. Izvolite. Gospođa Snežana, Da. a zbog čega su na imanju uništeni dokazi? Pa eto, vidite kako policija radi. Zamislite njih 30-orica ili više njih krenu sa onim mašinama ko da Da, slona traže, je li tako? Pa da. zar su smeli to da rade? Meni je Ko samo, govori o policiji? meni je za svakog samo to pitanje o uništavanju dokaza. Samo mi je za svakog to pitanje. Da. Pa, verujte mi, nisam to istraživala, ali evo dugujem vam taj odgovor, pitaću ovo moja sredstva što komuniciram. Razumete? Ja verujem, to je prosto bahatost, neodgovornost, takav odnos imaju. Eto, vidite. Oni su Snežana, ja sam oni su siguran da ne. dobro. Moram razočarati gospođu Snežanu, ja moram da vam kažem, nije bilo praćenje. Nije Kako? bilo praćenje. Nije bilo praćena, jer radim, kažem, nemojte me pogrešno shvatiti, znate da dolazim do informacija da Pa ja mislim na otmičara. Otmičar je pratio. Ne policija. Otmičar. znam, za otmičare i govorim. Jeste pratio više puta i šta sam, evo ode mi misao, kažem, imao je nameru da nas sekira oca, ali brzo su angažovali policiju i onda je to moralo da njegov plan potpuno promeni sve. On bi pustio devojčicu nakon par sati. Na osnovu veštačenja kamera kažu da majka nije bila praćena. Pa ni kamere. Kamere postoje na kući ovih Ilića. A ovamo, Lucin, tata, gde je dete dovedeno na onaj plac, tamo je prošlo možda 30 kola. To moraju da vide. Koja su tu sve kola bila? Majka je videla onu dvojicu kad je rekla, misli se na Jankovića i Dragijevića. Ali tu su bila i ova kola otmičara. Sa otmičarem je još bio jedan muškarac koji je mlađi, Hvala Ljubice. koji nije u srodstvu sa njim i stanuje u zgradi. Ja ovo tvrdim, ovo je provereno. Evo, Peđa, možemo da proverimo, recimo. Onako kako sam vam rekla da sam u SUP-u u gradu, ne želim da kažem grad, jer ja razotkrivam, tako, i za mene je ovo malo rizično, otkrivam čoveka i otkrićemo ga do kraja, kome preti robija. Razumete? I ja zato ovo ne pominjem. Ali vi mi možete reći, recimo, pet imena
Vaše supruge, to znam da imate suprugu. I evo ja ću vam reći kako se zove, ja ne znam kako se zove. Ili neka neko od vaših tu koji u lajvu... Snežana, to smo već potvrdili, hvala vam na tome. Daleko od toga, daleko od toga da ja vama ne verujem ili ti bilo šta da. Drugo, opet vam kažem, daleko od toga. Ne, ja samo kažem ono što da kažemo, javno je potvrđeno. Eto, toliko sam napravio. Da, a na što mislite, potvrđeno da nisu pratili devojčice? Ili da, kao da niko nije majku pratio, mislim, to je javno potvrđeno. Sad, imali smo toliko, eto da kažemo, javnih potvrđivanja, čak i, eto, i čelnika, pa na kraju krajeva ispostavilo se da nije tako. A ja njima samo uslovno verujem. Izvini, Peđo, ali koliko se sećam, svi su rekli da je majka prvi put otišla da vidi stanje kuće posle koliko godina. Pa dobro, to ništa ne govori. Meni je logično. Znam da žive, to znam iz štampe i verujem da je to tačno. Ja štampi ne verujem unapred, ali da žive njih četvoro, znači Miloš, Ivana, dvoje dece i roditelji. To znači šestoro i sedmo na putu. Pa majka, baš zato verujem da nikom nije ni rekla da je otišla da vidi, da onako odokativno, što bi rekli, da proceni i da vidi u kakvom stanju je ta kuća, da se malo adaptira, pa da svekara i svekrva budu tamo ili da li to može da se proda. Imala je razloga da ide. Gospođo Snežana, ali mogu da vas pitam nešto? Izvolite. Majka što je išla da pogleda tamo, da li može nekako da se smesti neko u tu kuću i to, a je li to njezina kuća? Pa ja mislim da jeste, ali ima i njen brat pravo, ali... Dobro, tu se dogovori ako je to bitno i to mogu da proverim, nisam to. Pa onda proverite to, jel, ako nije njena kuća, ona ne može da smesti nekoga unutra. Ona je tu živela. Sad... A ona je tu živela, ali da li je njeno? To je pitanje. I da li sme da stavi nekog unutra ako nije njeno? Pa dobro, ona će... Trebali da proverite, jel to je stvarno bitno? Jeste bitno, ali ona ima razloga da ode da vidi. Jel vi i da onda kad se dogovara sa bratom... Možete i to da pogledate. Da, kad se dogovara sa bratom, da onda, što kaže, ima neku cifru da zna orijentacijono. To i meni nije nešto što ide na teret majke, razumete? Pitajte vaše sredstvo, da li ona bila u dobru ljubav sa bratom u to vreme. Aha, pa dobro, šta će nam to reći? Pa, kako da ne? Pa čak i da su na sudu, znate. Da, ne mislim, logično, pitajte vi slobodno, nemam ja ništa protiv. Nego, čak i da su na sudu, ona, je li tako, i da to dele i da vode neki spor ostavinski i tako dalje, htjela je da proceni, da zna koliko to vredi. A možda i u dobrim odnosima, pa bi se dogovorili, je li tako? Pa nije baš tako, jer ako se ne vodi baš na nju da je njeno, ne može ona sveka i svekru da smesti tu. Pa dobro, ona može da planira, pa onda kaže, evo bratu isplaćujem toliko, ne može naravno sama bez njega. Pa da li pitajte vaše sredstvo, da li su ona i brat bili u dobroj ljubavi, da li je on dozvolio da ona smesti nekoga unutra? To bi bilo što tako. Da, dobro, ja ću pitati, ako se slažete, da li je u dobroj komunikaciji sa bratom. Tako je. Ali ona njega nije pitala, ona nije nikom rekla da tamo ide. E pa to je problem. Pa... Zato operite sa ladnom vodom, kao što vi kažete, ruke i vaše sredstvo i pitajte, jel to je stvarno bitno tu?
Hvala, Snežana. Da, pitaću, da. Vama čast, mislim. Pitaću, ali samo ne mogu da vam otkrim krvna zrnca. Pa dobro, to nismo pitali, to nije potrebno. Nego potrebno je to što smo... A onda mora i krvna grupa, ne zrnca. Pa dobro, i krvnu grupu, ja sam negativna. To nam nije potrebno. Šalimo se malo. On je dobar, ja sam ga sad videla. Hvala puno. Dobro, šta, ili ima još neko pitanje? Znači, Ivana i brat, dobro? Da. Moram da vam kažem, Ivana, familija... Ivana i brat, dobro? Snežana, ja moram da vam kažem, ja nemam vaša sredstva. Ja sam nabavio kuglu. Bravo! Baba Vanga. Tako je. Tako je. Ja sam, eto da kažem, počeo i ja da se bavim, ali ja sam počeo da se bavim proricanjem sudbom. Pa onda ćete vi meni da otkrivate. Tako je. Bravo. Gledam za sreću, za ljubav, za zdravlje. Dobro. U nastavku programa bavit ćemo se malo time. Bravo. Bavit ćemo se malo time, ko želi da ostane, neka ostane. Pošto, nemojte mi zameriti, ja sam amater, pokušat ću da sagledam sve tačno kako i šta je. Dobro. Opet kažem, nadam ćemo neko sad, pošto i sami znate kako i šta je, tako je Astradea, ti da ostane, vi da ostanete svi, koji gledaju tarot, karte i ostali, bit će mi potrebna i vaša pomoć. Evo, ja ću budem dobrovoljac, Peđo. Prvi. Okej, familija. Vi nastavite da pričate, ja ću otići samo na kratku pauzicu. Nemoj da pregreješ kuglu, molim te.